vi ste izgubili Sarajevo. Šta ste sa njim izgubili? Kao čovjek i kao stvaralac. Izgubio sam tamo posljednjih 37 godina života koliko sam živio u Sarajevu. Najveći deo svog života sam živio u Sarajevu. Izgubio sam prijatelje. Izgubio sam onu divnu sredinu u kojoj, u društvu u kojem sam se ja kretao, nikad se nije ni mislilo, ni znalo, ni pitalo ko je ko, nego kakav je ko. Izgubio sam divne ljude, jednu divnu sredinu u kojoj se stvaralo, u kome sam proveo verovatno najlepši deo svog života. Izgubio sam veći deo ili najveći deo onoga što sam 40 godina svog kompozitorskog stvaralaštva radio. Nemam svojih nota, svojih dela, nemam čak ni onih koje nisu još nikad izvođene. Nemam svog trećeg klavirskog koncerta koje sam završio 2-3 dana pred odlazak iz Sarajeva. Ostao je na klaviru i da apsurd bude još veći, taj treći klavirski koncert moj zove se Autoportret. Nemam ni autoportreta više. Čak nemam ni portreta koji mi jedan slikar slikao. Nemam 4 moja celovečernja baleta u koje sam uložio najveći deo svog života. Nemam ni prvu ni drugu simfoniju. Nemam onoliku literaturu. Je li to sve nenadoknadivo više? Pa, nenadoknadivo je. Ja bih možda mogao da pokušam da to rekomponujem, ali to ne može biti to. Jer vreme, uslovi, raspoloženje, stanje u kome sam bio kada sam stvarao delo pre 10, 15 ili ne znam koliko godina, ja u to stanje ne mogu više doći. Ja se bojim da bi to delovalo kao neke podgrejane kompozicije, kao nešto što bi bilo falš, što nije... Ne bi bile više ta dela. Druga je stvar ako bi ja pristupio da to delo popravim, izmenim i tako dalje, doteram, jer u svakom delu ima poneki delova koji se čovjek može, s kojima se danas ne slaže. Ali raditi iz početka, balet Satanu, stvoriti atmosferu stvaralačku, između mene, između Stavka Pervar, između Veselina Badrova, ili šta ja znam, sa scenografom, sa Afanom Ramićem i tako dalje. To je nemoguće. Ja tu atmosferu više nemam. To je nešto čega se sećam sa setom. Ali stvaralački tako ja više ne mogu da postupim. Jedino ako ima dobrih ljudi da su nešto sačuvali, da se to možda negde nađe. Mislim, ostaje mi da se nadam da negde nešto od toga ima. Znači, ne računam ono sve što se sa 10 prstiju steklo i izgubilo, bilo pa prošlo, to se sve može nadoknaditi. Ali se ne može nadoknaditi, ja ne mogu nadoknadim tih 40 godina mog stvaralaštva, ne mogu da nadoknadim prijatelj, jer prijateljstvo ne nastaje preko noći i ne mogu da verujem da moji prijatelji, moji drugovi sada ovog trenutka misle drugčije nego što ja mislim. Ja verujem tim ljudima, ja verujem u te ljude i nadam se da ćemo se sresti kad tad.